Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan Geekovača podcast. Kao što ste navikli, nedeljom radimo pregled vesti iz sveta geekovštine. Ja sam Bojan Vukadinović, zamolio bih ostale da se predstave, pa da krenemo sa vestima za ovu nedelju. Izvolite ljudi. Krenite jedno po jedno. Handalf. A, okej. Okay. Ja sam tu, da. Ja sam Nikola Ksentijević. Ovaj, zvani Handa i to je ono. Radio pul, toliko da. Od mene. Toliko od mene, da. Ja sam Jana, dobro jutro ili popodne, kome, i to je to. Ja sam Nemanja Popović, poznati koji je uspon svedog saradnik sa Kurobane. Ja sam Renat Scarfinger i Grujić, vaskrsli sa novim kompom, trenutno ne živim u kaloriferu, još uvek. Opa, super, imaš novi nalog, imaš novi komp, imaš sve novo, bok te, to je ti. Slava ti. Vidjet ćete vi kad se pojavi na Belkonu u Golfu Trojici, Scarfinger. Prčim na binu, onako uletim kolima na binu, pa to je to, uglavnom. Okej, ajde krenemo sa vestima za ovu nedelju. Nema ih previše duše, ali dobro. Hajde, ovako, šta je bilo prvo? Muš Mulan, niti Mulan, vidimo kako izgledaju ovaj prve slike za live action, što se da vidjeti i na naslovnici za ovaj podcast. U suštini, ovo je za simpatično kad pogledaš, samo pitanje kako ti sve ostalo odraviš. Glavna glumica je fantastično kastovana, ova Liu Yifei, kako se zove. Liu Yifei je glumila u brdu borilačkih ovih filmova u Kini. Glumila je u Forbidden Kingdom, onaj film sa Jackie Chanom i Jet Liem u istom filmu. Joj, taj film, da, bože. Okay. Da, bože, ni goreg filma, ni boljeg scene. Ono, da. Znači, to je, samo sam skinuo tu scenu i zaboravio sam da ostatak filma postoji. Ali ono je puno već tipa 10 godina glumi u tom. Tako da je glavna glumica fantastično dobra. To toliko mogu da kažem. Za dalje ne znam. Ali sve ostalo mi se čini, ne znam, meni Mulan omiljeni film, pa me strah da ga ne unište. Ja ne znam, Disney je sad krenuo da napravi live action verziju apsolutno svega, tako da... Sve što je moguće i kako znaju i umije pa... Gle, pazi koga sve imaju još. Imaju Donnie Yena, koji je Tiki, imaju Jason Scott Lee, imaju Gong Li, imaju Rosalind Chao, imaju Chang Pei Pei od svih. Ova Jade Fox iz Britanijskog tigarskog vjernog zmaja. Strašno dobra ekipa, strašno su dobru ekipu našli. Ako Donnie Yen bude komandant, onaj I can make a man out of you. To će da bude. Da će biti pesama, pitam se šta ćemo bez pesama. Make a man out of you i ono himna nečije otprilike. Jason Scott Lee će vjerojatno bude knez. To je ovaj hunski, da li si ikada mene voljela kako beše ovaj hunski vojskovođa. Či biće Nenad Knežević, a ostalo stvarno nemam pojma ko bi mogli. Ova Chang Pei Pei možda bude Keva ili tako neko, neko stari. Pošto ona već ima tipa 17 nešto godina. Joj. Pa da. I ko će da bude mušu? Eddie Murphy, ko će da bude mušu? Eddie Murphy je živ. Da, da. Ofarbat će ga u crveno, nabit ćemo neku šminku prostetiku i piči. Ono kao kostim đavola neki, evo ga. Da. Joj. Ono, kad treba premijera da bude, sljedeću godinu, je li tako? 2020. U dve godine, što ovo dobro, to može svašta. Zaboravit će ljudi do tada. Neće, kako će ovo tako malo, tako da neće biti to zaboravljeno, ne brini se. Neće, ovo je jedan od omiljenih filmova. Da, ovo je baš. Ima iz ove Disneyve renesanse, tako da... Pratite ljudi, ne brinite se. Da, mislim, samo ćemo vidjeti šta će oni htjeti da naprave toga, da ćemo dobijemo nekog ovog... Da, tako nešto, ili Disney-ev sing-along, ili će da naprave neki mashup, to me najviše zanima zapravo sa koje strane će da priđe. Ja se nadam da će malo smanjiti pjevanje, da će da bude više bilo čega drugog. Ne. Pevanje i fajta. Pa dobro, to je zapravo crteni koji ima par dobri pesama, tako da... Sve su super. Pevanje ne bi toliko strašno bilo, tako da... Dobro. Ja sam uvijek protiv pevanja u filmima, no dobro. Pa dobro, ovo je Disney, meni to nekako ide. Ne, bilo bi mi neobično, da. Bez toga, da, kapiram. Da, mislim,
Sad, ne znam šta oni planiraju. Ja i dalje ne mogu da zamislim šta će oni napraviti od onog Lion King igane verzije. A to je ono što Favreau režira, da. To ne znam, ošte ne mogu da zamislim kako to izgleda. Ne mogu da zamislim sebe sa jednom biškom i puste taj film. Šta to? Kako to izgleda? To će dovati nekog CJ Lava, ono kalibar Narnije, brate, koji će da mlati nešto. Ne znam. Ili će si da glume ono kao na dvoru nekom Hamlet. Ajde, da ćemo dalje. Ovako, Milica 34 kaže, zato što Mulan nije smotana princeza kao ostala većina. Pa, tačno. Da, Mulan je... Akciona heroina. Da. Mulan je ribo no kiši, znači ona... Princeza, o, Tezukina princeza, ne znam, koja se šiba. Ajmo dalje. Mulan smo završili, da. Postoji priča da će vjerojatno Robocop, pošto rade onaj nastavak ili ti reboot ili kako god, da hoće da uzme istog glumca koji glumio Nomad. Po meni, Petera Wellera pomogu sasvim dobro, on je pod kostimom, samo glas treba da... Glas i samo donji deo face. Da, donji deo face, mislim čak i da kad mu skinu masku, njemu se vide, mislim, oči i nos i usta, i to je to. Tako da, i 30 godine izgleda preparirano, tako da... Da, i tada je bio... Ne bi bio problem. To, pitanje, znači čovjek je, Weller je, što kaže... bio u fazonu, pa je bio maratonac, znači bio u vrhunskoj formi fizičkoj i tako jedino mogu da izdrži u suštini, je treba poludi onom, pa ne znam, napravit će vjerojatno neki trik da ga ubace, ne vjerojatno će ga ubacivati u odelo sa njegovih 17 nešto godina, tako da. Da, vjerojatno neće biti u odelo, će biti ovaj CGI napravić, na delu. Napravit će mu CGI od face, napravit će mu scan face, sve, odnosno da čita svoje ove. Kako su vaša sećanja Robocopa, to je sad ono glavno. Roboka prvi je klasik. Klasika, ali mislim, prvi put kad sam gledao bila je trauma iz djetinjstva, posle kad sam gledao 10 godina kasnije kad sam skupio hrabrost da ga pogledam opet, bio mi je ono... Ja sam, meni su zapravo veće traume bilo onaj dvojka sa onim Kaneom i sa onim ubijanjima po hangarima i šta ja znam, to je... Kao klinac sam se toga više plašio. Roboka prvi deo meni baš dobro onako... Klasik cyberpunka po meni, onako, ima i dozu humora i akcije i dobre satira, da, ono. Skazi, ja sam ga volao čak i kao seriju što je bila, ona, posle toga, čak da, i to bilo. Da, sjeća se na Pinku je bila, to mi je baš lepo, leko. Kad smo bili klinci, tada nam je sve bilo super, tu imamo Robocop 1, Robocop 2 sa Peterom Wellerom, onda imamo trojku gde leti sa onim jetpadom, ono, leti, ali užas, i onda smo imali onu seriju, tako da... Onaj reboot od pre 4-5 godina kada je već bilo ono baš da, slabo bilo, jer ne može se snimiti takav film PG-13 da bude po meni nikako. Pazi, nije bio katastrofa, daleko od toga da je bio približno ovome. Pa da, ali kažem, ne možete snimiti tako nešto PG-13 da bude nešto što je generalno nasilan film i to... Da, ono, menja se iz korena, tako da... Tako je. Ajmo dalje onda. Sad ide na vesela vest. Kaže ovako. 21. decembar jeste popularan datum upravo po tome što tada ide gomila filmova u bioskope. Znači, otprilike od nekog 15. decembra do 23. ide gomila toga. E sad su za 21. roknuli više od par filmova koji će biti haos u bioskopima. A, ok. Imamo Welcome to Marvin. Dobro, to nama ništa ne znači mnogo. Ok. Ajmo dalje, okej, čekaj, gdje je spisak za Boga? Kao Žikina dinastija 14. Ne, ovdje smo prebacili, da. Evo, sad ćemo, evo ga. Holmes and Watson, znači opet je Sherlock Holmes dolazi. Opet Sherlock Holmes. Alita će biti u tom periodu u bioskopima. Bumblebee. Aquaman. Mary Poppins Returns. Da, ba, znači, Aquaman opet propada skroz. Ima Mary Poppins da ga rasturi skroz. Ja mislim da će ovo biti borba gubitaša na bioskopima u tom periodu. Jer niko od njih neće moći da uzme dovoljno publike i dovoljno para, a svi su ugrabili za taj jedan termin, što misle je jako velika greška. Novembar im je prilično prazan, tad ima samo... Da, po meni je to kod Božića, je po meni za te porode. Znači, Mary Poppins da, ali... Po meni je to pravi termin. Šta će sad tu Alita i Aquaman, ne moraju baš tad... Upravo to, Alita i Aquaman, da. Nisu trebali da budu tu.
Ali da Alita će da pobaci definitivno, brate, tu na Office-u, verovatno, zato što je nova stvar. Kaži, kapiram da će ovi filmovi ostali da se povrate, ali posle nove godine. To da. Što je opet, ne znam koji mi je tu taktiku ovaj napravio, ali ovo je kretenski. Ma da, evo i sad imaš period da nema film nikakav, ništa. Sad je letnja pauza, sada niko ništa i ko sad... Pa dobro, ali evo, da, zato ubira pare ovaj, nemoguće misije posljednji deo. Da, oni su se... Pošto nema ljudi, nema što drugo da gledaju, stavni sam, pa šta ćeš, daj to. Nismo odgledali do ovog Ant-Mana i da pogledamo ovaj kad ima projekcija, još sam htio da iskombinujem neke stvari, završim, kao ima jedna projekcija u 3 sata, kao, zaista? U 3 sata popodne, onda ništa, prvo ideš da gledaš film, pa onda završavaš te. Da, kao. Baš ono kao kretinski, ali dobro, ajde. Ok, znači, svi slažemo s tim da će da failuju svi filmovi ovaj, po tom pitanju, tako da... Verovatno. Ok, ajde vidimo, kad smo već kod parice toga koliko zarađuje, Scarlett Johansson je proglašena za najbolje plaćenu žensku glumicu na svetu. Što bi pleonazam, malo... pleonazam alert. Da. Izvinjavam se. Da li si ti upravo prepostavio njen pol? Da. Recimo da jesam. Ne, ovo je malo mi apsurdno. Ok, ona odradi film posao, ali brate... Mislim da ima bolje glumica od nje. Mnogo. Mnogo bolje glumica od nje. Pa dobro, ima bolji glumica, ali za to što ona je isplatila. Sad trenutno radi, za tu... Za glumicu u 30-im godinama da može da glumite u nekim akcijnim stvarima i to, nema mnogo opcija, tako da... Po meni logično u ovom trenutku da ona bude najplaćenijem. Jer uglavnom je takvim tim nekim blockbusterima, trenutno ne nekim umetničkim stvarima. Radila je neumetničke stvari. Pa radila je, znam, radit će i posle, znam, nego tako mi je sad trenutku... Ovo ti je onaj period gdje se samo mlatiš, znaš, zarađuješ za ostatak života. Da. To ovo je sad njen period kao što je sad Robert Downey Jr. Imaju dobre uloge, primaće i posle i dobri glumac. Meni ona isto nije loša glumica, nego tako malo je... Zapala u neke uloge gdje sad hejtuju, što za Crnu Udovicu, gdje samo Guzicu snimaju, što za... Ghost in the Shell i tako to što nije Japanka i tako to. Da. Dobro. Šta da se čini? Ovo, što ne kažem, ona nigde nije failovala što se tiče njene glume, ali nije oni... Da, nije jasno što glumice, tako da, bože moj. Da, po meni je okej, sasvim ništa, ne znam, stelarno, nije još. Nije spektakularno, ali nije još, znači odradi svoje što treba. Upravo to. Hajdemo dalje, šta je sljedeći? Da, Idris Elba troluje ljude sa svojim James Bond kriptičkim 007 tweetovima. Najmoj čemu je bilo fora. Ljudi su pomislili da će on biti sljedeći James Bond i onda odmah krenulo, a zar je i to moralo, otkud to James Bond da bude crnac, zašto, kako, i onda on krenuo još više trolo ljude, na kraju osnovne spostale da nema ništa od toga, da su uzeli samo se sprda ljudi i ništa više. Tako da... Kako mene internet umara. Da, i da je bio James Bond jaka stvar. Bili su i mnogi gori. Da. Tako da. Da. Bio je George Lazenby, jebote, zato svakako. Tako da neće biti najgori glumac koji je glumio Bonda, definitivno. Da. Super je on glumac. Da, odličan je glumac, da. Vrhunski glumac. Sad, da li je baš za James Bonda, ne znam, ali ne vidim. Ne vidim ništa loše u tome. U suštini nije, to nije... Sad su predložili da bude žena i za to bi se bunili i tako to. Za sebe ste bunili toliko što... Šta god da je... Pa onda što nije Englez, pa što je nije Englez iz baš i tog mesta kako treba da bude. Škotlanđan ili Švons. Da. Mora da bude iz Pedgađa Londona, ali tog. Da. Glasgova čovjek. Bud kao Škotlanđan. To su toga, da. Ne možeš ugoditi internet publici sad šta god. To posebno, znači svako je dobio način, ovaj način da iskaže svoje mišljenje, nažalost. Da kažu Sean Connery će biti James Bond, pa gde ste našli tog Škota? Pa bukvalno to. Dobro, ok, toliko o James Bondu i o trolovanju za njega, hajdemo dalje.
Šta je sljedeće? Star Wars Resistance. Ajde, Handa, probaj da odbraniš ovaj poligon art i ovo što radi. Ajde, ajde te čujemo. Ah, kako? To je... Kao, ako dovoljno voliš Star Wars, neće ti smeti. da, bukvalno, ali... Pazi, ako će da bude onaj anime fazon, znači oni su različivi da urade animirani crtani Star Wars koji mene automatski podsjeća na onaj Clone Wars iz 2003. Onu staru Cartoon Network seriju, ne znam se sjećate, pre da, one... Gledala. To definitivno deluje bolje, mislim. Ovaj Dave Filoni je zapravo uradio dobar posao sa Rebelsima, ko je gledao Rebelse, tako dobri, da ona... Ali mene čudi kvalitet animacije, mislim, mi znamo Polygon recimo šta je radio i da ima tih problema, ali ovo opet mi deluje gore od bilo čega prije što su radili. Meni animacija ovog dela je tri puta gore nego Knights of Sidonia. Pazi, ja sam sad prevodio kako se zove, Godzilla 2 i pre toga Keca, naravno. I tu je isto Polygon, jer su oni radili Polygon, jeste? Da. Ali on izgleda daleko bolje od ovoga. Ovo mi baš pa to kažem i onaj, Blum. Film i to su isto radili Ađir i meni se sad nekome smeta ta 3D animacija što ja znam, ali opet mi bolje deluje dosta nego ovaj trailer. Možda ripofuju, znaš, fazon ono kao, mi ćemo da promo shit animaciju pa ako prođe onda ćemo da poboljšamo neki Dragon Ball super tretmani, vrati. Da. Takav tretman je imao na anime Kingdom u kojoj prvu i drugu sezonu ne može da prepoznaš uopšte da je ista serija. Kako su oni to... Pazi, mene posjeća ajde da vidimo koliko su spremni fanovi Star Warsa da pojedu govana da bi gledali seriju, a onda ćemo da damo nešto dobro u nekom momentu. Ili ne moramo ako probute. Da, je bolje kao. Jedno. Uštedit ćemo pare. A znaš šta, ovdje je jedini rizik, meni, ja ne brinem oko priče, znači ako je bio, Rebelsi bili onako dobri, oni su kroz Rebels se vratili neki stari kanon iz onih stripova i knjiga. Mm-hmm. Oni će možda i kroz Resistance da urade tako neke slične stvari, jedino što je tu problem što nećeš imati sada ove stare karaktere jer je to posle Return of the Jedi-a i onda ćeš imati nove smarače tipa General Hux i tako ti neki trash karakteri iz nove trilogije. Ali ono, to je jedino što meni brine da će da odbije ljude, inače story wise ne verujem da će da bude loše ponovo. Pa ne, ovdje ne pričamo o priči, ne da to da, ne, znam, da animacija, to, nego pričamo da je baš loše. Ako prođe, vjerojatno će poboljšati ono, to tako je. Trailer deluje kao neki niskobudžetni crteni koji možete da vidite na onom, na ovim, na našim kanalima. Da, to je ono. Ima četiri crteža po zatvaranje usta i to je to. A ono što je najgore, pozadine i vozila i sve ono što se vidi zapravo izgleda okej. Okay. Face nisu dobre, imaš crtice koje su besmisleno tu, imaš linije koje kao fale. Možda je sad budžet otišao u reboot, to je tu nastavak Clone Warsa, tako da ono. Da, da imam. Evo, ljudi su ovo vodili, ajde sve pare tamo da damo. Tako da, ono, kao a Resistance, ništa, ipak neće. Možemo drugi samo put. Da se gleda. Ali dobro, ajde, vidjet ćemo zapravo šta će uraditi od toga, ali, kažem, ovo za sad izgleda blago strašno. Da. Ajmo dalje onda da vidimo. Šta je sljedeće? Patrick Stewart, to smo rekli još prošle nedelje, ukratko, ali sad ovdje, da pređemo to još jedan put, će opet igrati u Star Treku. Tako da, eto, on čovjek smatra je rasplakao kada je objavio ljudima da će to biti i to je bilo još prošle nedelje reči o tome, tako da... A, to je najbolje vest nedelje, ja rekao. A, duša. Tako da, tu ne bih previše davio, ali dovoljno smo rekli. Hajde, to je ono, pristojno. Samo da se nadovežem. Ljudi više hajpuju zato što je to zapravo jedina onako Star Trek serija koja je imala poslije Deep Space Nine, ona možda da imala neke onako neretardirane teme. to je to. Eto. Serija, mislim, koju su čak i casual oni non-fanovi gledali svoje vremena, tako da... Da. I kojima je, kad spomeneš Star Trek, prvo im to padne na pamet. Picard im padne. Pa to, da, ono, što oni filmovi su... Zapravo stari bili abominacija i onda ono je bilo smešno sve što je bilo u tom periodu, nekako ceo taj Star Trek stil je bio čudan i nekako besmislen, više je bio onako sprdačina neka. Da. Vizuelno gledano, mislim ne
Tako da, ja mislim da je to najviše ljudi odbijalo i onda je došlo ovo da je onako kao, e sad ćemo kao da uradimo nešto ozbiljno zapravo sa kulikom kog svi voli i onda ono. Kao, let's use him, okej. Okay. Hajdemo dalje. Šta je sljedeće? Netflix, da, Mark Millerov ovaj projekat sljedeći jeste Prodigy. To, ja znam samo da je to, ovaj, beše priča o liku koji može da bude šta god hoće i on odlučuje da sjeba gomila ljudi i tako dalje i tako dalje. Nažalost nisam stigao da ga pročitam niti nešto, ali to je sljedeća ova serijica koja će biti na Netflixu. Tako da Mark Miller radi na tome. Ima li iko ideju o čemu se radi u stripu još ili ne? Ne. Ne, ja nisam. Kako znači, su došli u Srbiju 95. kad je samo NATO dolazio na prvi koncert. To je Prodigy koji ja znam. Ne sam je bila živa tada. 95. kad su napravili ovaj premijeru Firestartera kod nas, znači prvi put pustili. Ok, hajdemo dalje. Ovo su vjerojatno ljutelji stripa raduju koji su prošli strip, mi nažalost očigledno nismo. Onako, čuli smo za njega, ali toliko o tome. Hajdemo dalje. Baš tako. Sabrina reboot, imamo prve slikice, to je prvu slikicu. Dve. Tako izgleda, da, kako? Izgleda malo drugačije nego ono što je bilo, što smo zamišljali zapravo. No, malo jezivije, iskreno. Da, izgleda kao će biti malo zbiljnije. Mislim, malo kao Stranger Things-ovski. I da, malkice ima toga. Da, ovo, znači, umjesto mačke imaće nekog, onog, Bagiru. Imaće Crnog Pantera, imaće ovog... To, ono. Ili to, ili... Znaš onu djevojčicu koja te maltretirala u školi danas? Znam, ubio se. Bagira, želim da maluješ je nekog... želim da nekog... To. I want you to maul a motherfucker. Please, kill him a bit. A dobro, mislim, ok, kao, ako budu radili ovakav reboot da bude malo zbiljniji, to će biti cool, tako da imaj moju podršku po tom pitanju. Hajdemo dalje. Završili smo se. Sljedeće Lucifer. Proslavljaju to što su krenuli da snimaju sa Netflixom četvrtu sezonu, tako da, eto, imali su okačaj, su na Instagramu čak o jedan mali video, pa koga interesuje neka pogleda. U suštini ljudi se zabavljaju i snimaju dalje seriju, tako da to je cool. To je super. Mislim ako ajde neka makar završe nekako jer je to bila pitka serija koju mogla se gleda i da, ono, znaš da je glupost, ali te baš briga. Pa da, svejedno me gledaš jer je zabavno na kraju krajeva. Pa to. Mislim, Fox stvarno ima čudne odluke u posljednje vrijeme, zapravo uvek. Od uvek oni, što je bolja serija, veće su šanse da će da otkažu. To. Kako raste kvalitet serije, tako opada šansa da je renewuju, tako da ono... Iz nekog razloga. Jer su budale. Zato ih je Disney kupio. Da. Hedimo dalje. Stranger Things, joj skrano da snimaju i ovako što su prve fotke sa snimanja, klinci su ponovo zajedno, srećni su, frfljaju i to je to. Eto. Što je super. Da, moraju da snimaju što više sad dok su još klinci. Dok su još djeca, kao to je. Da, kao tri sezone godišnje. Ući će u režim ovaj, kao što izbacuju ovaj, Voltrona. Da. Za tri godine, osam sezone. Tri sezone godišnje. To. Kao mora da se što pre postigne. Dobro, koliko sam ja čitao, oni hoće ovu sezonu da učine malo ovaj, ozbiljnijom, tamnijom, mračnijom, bla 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 i da... Da krenu malo u drugačijem smjeru od onoga što je bilo do sada, tako da vidjet ćemo šta će biti u trećoj sezoni. U svakom slučaju, gledat će se opet serije, nema šta. Naravno, da. Hajdemo dalje. Agents of S.H.I.E.L.D. potvrđeno će u julu biti 2019. godine nastavak serije, to je nova sezona. Tako da, eto, čekamo. To je, čeka se. Ja čekam, ja ću gledati, ću tu. A za nešto što je zapravo treba da bude dobro, a to je HBO. Odlučili su da rade seriju, prošao je onaj pilot, smislili su se i definitivno će ga raditi i bit će 2019. početak. Da, meni je ovo delo da... Da njima plan da im ovo bude nova ovaj flagship, da im bude novi flagship. Da. Novi Game of Thrones. Jer ja i te spin-offove Game of Thrones što će raditi, bit će to popularno, ali nećete biti. Ali usputno će biti. Da, ali neće biti popularno kao ovaj što je bio na tom, mislim. Neće biti headliner, znači neće biti da. Što će nositi sezonu. Znači, bit će kao što je sad Westworld, odnosno na Game of Thrones. Znači, isto dobra serija popularna, ali nije...
udarna igla. Ja stvarno što kažem, ako tako budu uložili sve u Watchmene, ja ću da poludim što kažem. Što je tu se jedino stvar, ono, to je cool, nego koliko će zapravo tu materijala biti izvornog, mislim, pa, Alan Moore. Ne, da, ali koliko smo mi razumeli, ovo će biti nešto kao Westworld, oni će uzeti osnovu. U osnovnu priču i to sve da, taj, to, i onda nešto, sad, koliko će, to sve zavisi koga će oni angažovati da to piše, da, scenarije i to. Jer u svakom slučaju njima u planu da ta serija bude više sezone i to. Ne. Evo imamo pitanje koje veze nema s ovim što ovdje pričamo, ajde Fire Rhino SRB, pita šta mislite o Gintama Live-u i mangi animu inače, izašao je sequel i ako se izume CGI skroz je dostojno. Kao, ok, Gintama je zabavna, pa je zabavna. Ja, Gintama mogu da kažem ovako da je Gintama spadačena komedija, ali ako znaš o čemu oni pričaju. Upravo to, to. Moraš baš da budeš upućen u sve i to. Inače ako nisi, ne znaš uopšte šta se događa. Posebno što jako često obrađuju isključivo japanske teme koje u Evropi. Da, da, pa naravno to je kao da pustiš, ako neko nije upućen, kao da pustiš, ne znam, ovaj kursa G1 sa titlovima. Japanci, snalazi se. Ili državni posao, pusti ili nikad, sad, ili nikad izvini. Da, biće potpuno kao šta se pobogu događa uopšte. Jep. Što se filma tiče, da, ok. Hajdemo dalje. Premijera za drugu sezonu Runawaysa će biti decembar 21. Opet 21. decembra. Znači, da li su oni realni s istim datumom da krene sve? To je besmisleno. Pa oni su zapali za to, za da iskoriste te božićne... Sve će propasti, bože moj, niko ćeš gledati. Oni tamo planiraju kao, znam, nikome drugom neće pasti na pamet. Nekoliko dana pre Božića da to pustimo. Niko se drugi neće setiti toga. Ono što je jako velika promjena jeste da će svih 13 epizoda pustiti odjednom, tako da će ljudi moći da gledaju, da binđuju do mile volje. Inače, prva sezona je bila iznenađujuće bolje od onoga što smo očekivali zapravo. I meni se dopala, moram priznati, tako da gledat će se dalje. Na Cliffhangeru su završili prvu sezonu i iako su klinci u glavnim ulogama, nije onako treši, doslovno i kretenski, tako da ok. Gledat će dalje, ja sam mu dao šansu. Nešto još da komentarište za seriju, ne? Ok, onda možete krenemo sa anime vestima. O, već smo stigli dotle. Ok, idemo. Prvo, Chikara Sakunimin Megalobox manga se završava, ja mislim, u 3 chaptera ili tako nešto. Prvo nisam znao li imam mangu. A to je pratiće materijal u seriju, da. Follow-up, čisto. Mislim, ko je gledao anime zna o čemu se radi. Dečak iz, kako beš, iz favela pokušava da se... Da, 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 iz... Da se probije, bukvalno i doslovno. Da se probije ko bok, da se pesnicama izubija do vrha. I to je to uglavnom. Sljedeća vest je Makija film. Makija je jedan od onih Netflixovih, ja mislim, anime projekata. Zaradio je 161.000 dolara u američkom boksu. Čekaj, bioskop ima, Netflix, brate. Bioskop, čekaj, koga su bre, s kim su onda radili? Znam da su nešto radili u nekoj kolaboraciji. UK Anime Distributor Anime Limited, premijer, dobro. Ne. Nešto sam, nije Netflix. Šta sa Jim sa onda to pomeša? Možda sam bilo drugih naslova koje radi Netflix, mislim. Bilo drugih, da, jeste, ali nešto slično po ovome. Uglavnom, film izgleda prilično dobro. Video sam trailer i priča je onako, setting je zanimljiv. I generalno neobična tema za majčinstvo i sve navike. I u nekom fatalitetu svetu. Tako da, sve u svemu vidjet ćemo kad stigne na medije kako to izgleda i ovako dosta obećava, rekao, mada ja ne vjerujem, generalno ne vjerujem box office-u i ne neko merilo kvaliteta, ali eto. Sljedeća vest je da Tezukina manga, čuvena manga Dororo, dobija remake u oktobru ove godine. Dororo je imao jako zanimljivu, Dororo je imao stari anime tipa iz 60-ti neke čak. Ima live action koji nikad nije izašao do kraja. Ima live action koji je izašao prvi deo i ništa više. I ali bez... I
treba, dobro, ima izašao Omnibus ovaj anime, manga u 2012. I ono, ko ne zna za priču, imamo ovaj Daigo Kagemitsu koji je žrtvovao svog sopstvenog sina za ovaj kompletnu dominaciju sveta, međutim kad se beba rodila, Daigo ju nalazi ovaj mudrac i usvaja ga i onda ga nafiluje ovim prosetikama. Znači, tako da je bio neki... Detetu su neki, palili delovi tela. Svi. Kiborg samuraj, u suštini. U suštini on se bori da nađe sve svoje delove tela da bi postao čovjek. Da. Pinokio na japanski način. Pinokio. Kad god ubije nekog demona, njemu se taj deo tela obnovi. U suštini, od svakog njegovog dela tela je nastao po jedan demon i on ide kolje. Yes. Jest. I kao Full Metal Alchemist otprilike samo malo nasilnije ili ti ovaj Blade of the Immortal kombinovan za Full Metal Alchemist. Kombinovan sa nezamjećivo. Iz nekog razloga jako drag ovaj naslov i nadam se da će biti da ga dobro odrade, ali bilo bi dobro uraditi seriju, ali dobro. Da, znači bila je prva serija iz 69. i onda je bila bio je dobro anime, a bit će i novi anime izgleda koji će Mapa da radi. To će biti. Tako da. Tako će, to će biti do jaja. Okej, okay, izvinite na izrazu. I ovaj, sljedeća vest, animator meha, koji je većinom poznat po Gundamu, Kunihiro Abe, je preminuo u 50. godini. Mislim, prerano. Uglavnom je poznat po Gundamu i po radu na ovaj, ali na, recimo, svim živim otprilike, ovaj, Gundama Sveta Siročića. Radio je Thunderbolt, radio je Bubblegum Crisis, recimo, radio je Dragon Century, radio je Lodos između ostalog, ovo je nastavak Lodosa, mm-hmm. Ali Mitaš 3 je radio Blue Gender između ostalog, znači onako prerano, baš prerano, to nisu baš godine u kojima bi trebalo da su, kad trebalo, možda mogu još 20 godina da tera. Ovaj, sljedeći opet, ovaj, jedno, ali ovo je dosta zapaženije, zato što je voice actor za fazon svakog maturog lika koji je postoji u animeu. Unshu Ishizuka je umro ovaj, u 67. godini, poznat po, recimo, po Jetu iz ovog Cowboy Bebopa, po Satanu, po Maturom Josephu, po Hockenheim, da. Merkac je isto bio, Hockenheim, što još, ovaj, Zabuza iz Naruta, veše. Zabuza jeste iz Naruta. Ne znam ko još. Pa dosta je davao. Okej. Okay. Hoćemo dalje? Šta bi? Šta bi jedino? Da, odjednom neka tišina mrtva. Scar, ne znam. Ne znam, meni se prekide nešto sa trenutku. Ja mislim da je Scar ovaj... Nije ti se prekinuo, ja mislim da je Scar nešto ovaj umro usput. Scar, jesi živio? Tugo je, Scar, tugo je. Ništa, ne, ne. Ajmo mi dalje polako, ajmo znači dalje. Sljedeći je Jojo! Jojo! deda koji inače ne prevodi, otišao u penziju za titlove i prevodi samo po tri serije svake sezone. Jebi ga tako. Samo. Ovaj... Zato imamo tu podmladak koji radi više nego ja. To je to. Ovaj, ali evo ti novi projekat od oktobra. Dobro, to je nešto što se mora kao jebik. Dobro, kad si počeo, još 10 godina. Da. Kad to mi je zaostavština ovaj, životna, šta je ostao iza mene, prevod Jojo-a? Da, kad budeš ležao kod dede, ej, vidi li što ima neka dobra serija, baš su lepo preveli ovi s anime Srbije. Da. Samo se uputaš odmah i gotovo, to je to. Ne, to. Hej, idemo dalje. Šta? Dobro, ovo se najavljen je kada će biti, novi vizuali su izašli, vidimo da je dizajn jako dobar, kao što se dali očekivati. Okej, okay. Kažete mi gde sam stao. Anime izgleda, Jojo je dobar. Ništa, pričamo o Jojo i... Jojo je dobar, to je sve, to su... Jojo je okej, okay. Jojo je skroz super. Biće to super, okay. Kad je do kraja. Malo pederski ili lepo? Da. Lijepo, malo pederski. Samo malo. Malčice, onako no. Ne. Anatomija je malo iščašena, ali je skroz do jaja. Malo nerealno. Fazon Hokuto no Ken na steroidima, ovaj, anatome. Doduše, čovjek se dove u red, Araki se dove u red negdje oko četvrtog dela, kada ovaj... Kad je napunio 60 godina. Tako nešto, kad je prestao testosteron, otprilike, da. Napunio,
kad je napunio 160 godina ili 260 godina, pošto je Araki besmrtan. Očigledno. Čak je sprobao sve u životu, rekao, ajde malo ja to crtam kako treba. Ajde to da malo smanjim doživljaj sa tim testosteronom i tim tom GS. I od tad nemamo Azteke, bogove, fitnesse. Gej Azteci, bogovi fitnesse. Onda je otišao u Italiju i video gej likove iz Italije. To je napravio. I rekao, sign me up! To. Versace, idemo u bismo Versacea kreće. I like this one. Sad radim ovo. Ovaj tip, znači tipa spustio je ovaj, spustio je što kaže muscular gay i odvrnuo flamboyant gay na 11. Znači ono, flamboyant gay je odvrnuo na 11, probio je skalu, uskakali Federi i tako smo dobili. Tako smo dobili zadnje 4 chaptera, znači ovaj od 4. do 8. Dobro. Dosta smo o Jojo. Spremno se okay. U oktobru da me boli, tako da jebi ga, ajmo dalje. O, dobro, da. Uglavnom, i ovo je... To sam ja dodam. Aj ti odradi. Pa ništa, samo da je... Pa ništa nisi ja specijalno, ne znam, samo znam da je popularna. Fafner, da. Fafner je... Iz nekog razloga popularna, ne znam, ja se sjećam toga da je izlazilo kad sam ja bio tipa 20 neka i to je bilo... Fafner je tamo 2004. otprilike bila serija. Onda je bilo par nekih anime filmova, pa je bio nova sezona prije par godina, 2014. 15. tako nešto. Onda i ovo sad su najbolji filmovi, tako da je popularan serijal koji inače, koliko se sećam, animira ovaj studio koji radi Yamata. E, pa jeste Ksebek. Zemek, da. Naravno, ne na ni blizu tog kvaliteta, ali... Eto, neko će se obradovati ovoj vešću. Znači, nova sezona stiže soon. Budite... Vrlo uskoro, da. Budite prikačeni na naše vesti, pa ćete čuti dalje. To, držite na niskom startu, držite se na niskom startu. I rekao bi to što se animo tiče. Next. Šta imamo dalje? Imamo razno, da. Ovako, odlučujemo da postoji nacionalni dan moćnih rangera. To je odlučio Hasbro. Zar nije svaki dan moćnih rangera? Ne, 28. august je od sada dan moćnih rangera. Svi poziraju odjedan. Svi idemo u različitim bojama i imamo svoje, kako zove, morfini, ono čudo. Ono morfini, što oni vade iz dupeta pa kažu morphing time. Da, morfini, morfini, da. E, pa to. Da, transformator. Svako vadi svoj i pokazuje ga i šalje na Instagram. Jel to moglo da bude bez konteksta? Ovo neki da. Konteksta, to ne može pogrešno se shvati, a? Morfini. It's morfin, da, svi se rkćemo morfijom taj dan. To. Jaj bože, dobro. Svi što znamo, svi za moćne rangere, postali su hit od momenta kad su se pojavili, prvo su bili u Japanu, pa u Amerikama, pa onda i u 90. godinama Srbije, to je Jugoslavije, i bolelo je. Pa jeste, ali nama je bilo lepo jer smo bili klinci, nismo upravo imali pojme. To, nismo znali da nam bilo lepo. Pa to je možda prvi preduslov da ti bude lepo. Da. Dobro, meni je zapravo bilo zabavno, zapravo cijela ta prva sezona, već dalje kad su krenuli, počelo me dosađuje i već sam bio ono kao ma batalim. Ali dobro, bilo je cool. Moćni rangeri, da. Tako da, ljubitelji mogu da slave 28. augusta. Da, očekujte to uskoro u domu omladine. Da, ne. Power Rangers Day. Ne. Hajde, idemo dalje. Da, Disney je definitivno odlučio da odbije... Ajmo ovako, Disney je odlučio da ne vrati nazad na posao James Gunna. Bilo je tu dosta pregovora, čak su i oni, chairman Walt Disneya, Alan Horn išli na sastanak. A to je bilo formalno, ja mislim da ga samo kaže da ne može ipak. Kao brate, jebi ga, mnogo su ti pedofiličast, ne može, jebi ga, ćao. Rekao sam ne može, ona pesma čuvena, jednog Hrvata, rekao sam ne može. U svakom slučaju, makoliko su ljudi cimali, koliko god to želeli, ne vredi. I fanovi, i kolege glumci, i imaju vam podršku sa svih strana, ali Disney je ostao pri svome i rekao ne može i prijatno vidjenja. Tako da, mora se uskoro podhitno traži novi ljudi koji će da rade za film Guardians of the Galaxy 3. Tako da vidjet ćemo naši to ličiti na kraju. Definitivno će imati drugačiji šmek i pitanje je da će svi glumci hteti da rade ili ne, tako da
Biće tu svašta nešto. Da, onaj Bautista je baš bio ovaj izričito da neće kao, ali šta da, znam. Da. A dobro, on je ovako onako nevidljiv, tako da... Biće da, zabavno. Pa dobro, zavisi ako su oni potpisali neke ugovore tamo i to ima da radi da pevaju. I da pevaju. Pa to, da. Ali znaš što najgore je to što ovaj, kada se nešto radi preko Kurca i samo zbog ugovora, vidi se da to se uvijek ovaj, osjeti na ekranu. Vidiš da to nije bilo to. Tako da, vidjet ćemo. U svakom slučaju to neće biti, to vjerojatno će biti fail, jer će biti snimano tako na silu. Vjerojatno će biti i posljednji, tako da nema šta. Da, da. Hajdemo dalje. Šta je sljedeće? Opet lepe vesti. Poznaćem navodnik. Amazon navodno hoće da uđe u posao sa bioskopima. U prevodu imat ćemo novi Cinema Amazon. Tako, Cinema Amazon. Da, oni će vjerojatno prvo u Amerikama samo da idu, pa tek onda bilo drugde. Tako da... Kart 3000 dinara, ono. Da, taj faz. Biće baš lepo. Ne će to doći do nas. Amazon još uvijek kod nas generalno nije došao. I ovaj... Ne možeš još pola stvari, mislim pola, ne možeš naručiš osminu stvari sa Amazona da ti pošalju u Srbiju, a ti ne kaže hoćeš da poručiš olovku tu i tu, ona košta 1 dolar. Procijenjena cena za slanje u Srbiju još 65 dolara. Da. I budeš kao... Ne za slanje u Jugoslaviju, zaboravili su to promene, to? Da, moguće kao Jugoslavija. Ne, mislim, ne, Srbija ima sad već. Ima, znam, preki nas sam provjerao neke stvari i ovaj, ubacili su Srbiju da postoji kao mogućnost, ali će da te odaru kao vola da pošalju bilo šta. Tako da, jebi ga. U svakom slučaju u Amerikama će to biti cool i to će to biti Amerika, Japan, možda još neki deo Azije, ali to je to. U svakom slučaju Amazon se širi i širi. I s time završavamo sa vestima za... Veseli peškiri. Da. Nemojte. To je pleonazam također. God damn it. Hajdemo dalje. A, krećemo na gaming, je tako? Da. Tako je. Šta je ovo Diablo 3? ja samo pitam, zašto Diablo 3 je najavljen za Nintendo Switch? Zašto koje je 3 pičke materine? Da, pa, taj nastavak što... je džubre. Pare. Ali džubre. Da, mislim, to je ono, zašto je Skyrim najavljen za Switch? Ono, kao... to što pare, jebiga, to što možemo, to što nam se može. Tako kapiramo zbog čega ide na Switch u fazonu, možemo stavimo sve. Zašto ne možemo stavimo sve? A Nintendo je sad počeo da fora politiku kao, imamo samo Marija i Sonika, brate, i šta već, i Zeldu. Imamo Soniču. Soničove fanartove imamo na DeviantArtu, to je. I onda ono, onda reskapiraviš kao, nemamo dovoljno igara, ajde da uzmemo sve stare igre koje su izašle, koje su svi igravi donekle, kao, ajde da ih portujemo. Ali pazi, ovaj, ok, Diablo, kažem, da su radili, na primjer, neki poseban Diablo za Switch, možda bi, ne znam, meni Diablo 3 baš ispao loš zbog mnogo toga, tako da... a Diablo 3 je posve popravljen, to ja pričam iz ličnog iskustva, ja isto sam tako doživao kao loša stvar, ali oni su eventualno sredili tu igru, samo što eto, džabi. Ne znam, ja sam igrao s ekspanzijom, ali opet mi je ono, nije. Što je taj učinjeno? Kažem, ono je užasno, mislim to je bilo zabavnije ono da igraš u dvoje ili u troje i da idete zajedno šibate, tako je bilo vjerojatno zabavnije. Pa jest. Ali evo ja sam odi po jednom pređeš i pređeš još jednom recimo i to je to. Da, što kasnije se otključava kao... Šta se otključava? Potključava se kasnije kao ti riftovi za više ljudi, kao da ideš da mlatiš, da prevoziš, ali to nije to, zato što su random generisani i ja vam to nakrenem da smara baš. Da, ali evo sad recimo ko hoće da igra, može kad su akcije ove česte Blizzardove i kod nas, da, tipa za 2500 možda da, kupite da. Ono, Collector Edition sa ekspanzijom. Ono. Kad smo kod toga, na šta sam ja smorio, ja sam već neko vreme se nadao se pojaviti Battle Chest za ceo StarCraft sa figurama, da bude cela igra, sva tri dela odjednom. Međutim, ne, to neće nikad izbaciti jer su odustali od toga i nije dovoljno išla prodaja i jebi ga. Da, to Blizzard ima čudne svoje ovaj, odluke i ja sam se nadao tome, ali imaju samo onaj Hearts of the Swarm i Wings of Liberty, nikad ne uključuju ovaj Legacy of the Void iz nekog razloga. A dobro, sada je već priča, ako imaš prva dva dela, dobiđeš treći za džabe, preko neta. Da, to je cool. To je cool. Ali okej. Okay. No. Ajmo dalje. Ova vest je... Da, seriously? FBI je uhapsio srpskog FIFA hakera. Od svih igara FIFA. Hoće neko da objasni. To baš FIFA. Prvo FBI. Tako srpsko. Srpski. Pa još i FIFA haker. Pa da, ali ovaj je baš brutalan. Ovaj je
17.000 naloga ovaj, prebacivao kopije igara i virtualne valute i pokrao ih je za koliko, skoro pola miliona dolara. Kao. Znači, svi lepo odrao, a? Taj FIFA Coins se dosta koristi za sve i svašta. I ako pogledate na Facebooku, ne znam, ukucate prodaje igara, bit će vam prodaje igara i FIFA Coinsa. I tako, toliko se prodaje ide da čak u naslov grupa. A čekaj, a FIFA Coins izluže za kupinu u FIFA ili u FIFA, da, za, in-game valuta, ali može da se koristi, ti prodaš te pa se FIFA Coins neko druga za prave pare i šta ja znam. Ne igram FIFA, tako da ne znam baš detalje. A to je i mikrotransakcijni sistem. Da, da, ali često se pominje tako da sigurno ima tu neko profita čim se ljudi bave tim. A ne, EA je ono, tu ja mislim da FIFA EA-u od svih igara koje su izbacili na godišnjem revenue najveći imaju od FIFA mikrotransakcije. Ima skoro milijardu dolara, 800 miliona ja mislim 18 zaradila kad se zadnji put čuo za godinu dana. Koliko izgleda. Evo, Blatko nariše, opa Miki pa malo se hakuje fuca, malo i legala. Da, to je to, matori, idemo. Srpska posla. Ajmo dalje, ali ovo je pa donos na jutro, znači lepo sam se nasmio od jutros. Okej, Red Dead Redemption 2, zvanični gameplay trailer. Dobro, ne smo ga puštili. Ovaj, i dalje se molimo da je onaj lik za PC istinit i da, tačan. Da. I ja mislim da će biti, možda kasnije će izaći. Da, ja mislim da će kao GTA 5 dobije tretman, znaš, godinu dana. Da, ne bi bilo loše da izbace i prvi deo. Pazi, oni su dosta para uzeli na GTA Online-u, iako su promijenili igru u svojoj srži. Ali su dosta para mlatili na to, tako da... Pa dobro i za prodavajući igru i ovako za kompjuter su uzeli pare, tako da... Ja mislim da neće oni propustiti ovu priliku i... Ako se ne varam, GTA 5 je bio najprodavaniji proizvod koji je u roku od jednog dana uspio da se proda najviše puta ikada na svijetu. Uopšte, GTA 5 drži rekorde za sve i za najveću zaradu svih vremena. To su cifre neke. Duži broj nedelja, najveći broj nedelja uzastopno na top 10 bestsellera na Steamu. Ja mislim da je to držao tipa 3 ili 4 godine bez prekida. Tako da, pričamo o apsurdnim količinama novca. Da, i o igri koja je koštala produkcija najskuplji proizvod, skupi sa koliko, 300 miliona recimo. Vratili su oni to... Vratili, da, nego hoću da kažem da... Da, da. Da je to... A dobro, ova igra stvarno izgleda majstorno, mislim, ono, pogledaš i ti vidiš ono dobar lož za video game, šta već, tako da ono... Ne, evo naš sam podatak, GTA 5 je podat primjeraka i zarada 6 milijardi. Okej. Tako da to ne može da se meri ni sa čim, ni sa filmovima, ni sa svema. Tako da, znači, 6 milijardi zarada. To je, znači, a film koji je zaradio najviše svih vremena, Avatar, ima koliko? Dve milijarde. Znači, to ne može da se poredi. Nego, hoću da kažem, ovaj Red Dead Redemption je odlična igra, prvi deo. To treba, ko nije, ko ima, znači, pozajmite konzolu na par dana, uzmite, odigrajte to. Zaista je. Imate i za Xbox, imate i za PlayStation 3, i zaista je dobro igra. Mogu da skinem za 3 pa da se igram. Da, i ne vezuje ništa za GTA, ljudi misle, koga odbija GTA, ta neozbiljnost i to, toga ovde nema, igra je samo podsjeća, zato što možete da kašete konje i tako to, ali je... Priča je dobra, priča je stvarno. Da, priča je odlična. A majstorno, znači ono tako da, eto. Dobro. Da ti imaš Sony 3-ku, odigraj u nekom trenutku. Hoću samo da se nađe malo vremena i igraće se. Pa tada odigram još i ovaj Last of Us, tako da ima igara. Pa si prešao to više? Ma debri, nisam upalio konzolu, brate, još od Diablo, brate. Znači ono, nema vremena. Aha, dobro, daj ti tu konzolu, ti mi to čuvam. Da, ti mi to pričuvam. Pričuvam, da ti ne moraš ima više vremena. Već je korist da odnesem tu u klub da deca igraju, nego ja da igram ovako, budala. Dobro, ajmo dalje. Imaš i ti dušu, nemoj tako. To je to. Last minute, DICE hardcore to launch 23... Molim? Project hardcore DICE Genesis. Ovo je
jedan toliko primastično vest, ovaj, igra koja je stara 24 godine i koju je pravio DICE, znači DICE koji pravi Battlefield, je ovaj, rilisovana 24 godine kasnije nakon što su ovaj, je cancelovali i nije ni update-ovana ništa, mislim, ima se ga Genesis grafiku i ovaj... Samo se pustili, kaže, evo vam. Da, pokono se samo kao pustili i launchovat će ovaj, sad na PlayStation 4 noviti, čak će imati i fizičku ovaj, fizičku ovaj kopiju, ono, moći ćete da kupite disk, tako da, da. Bok, to je onako koji... zanimljivo. Igra je klasičan ono, 2D shooter koji podsjeća na Kontru i tako te svične igre, čini je ništa, da kažem, revolucionarni atio. To je onako Dice of Genesis fazon. Se i svašta. Dobro, bit će to zabavno. Hajmo da. Šta je sledeće? Da. Battlefield 5. Najnoviji trailer. Battle Royale ovaj... mod! To smo svi želili, ne. Da, ne. Ne, joj, zašto? Gospod. Ovaj, šta znam, zapravo Battlefield 5 izgleda kao svaki Battlefield pre njega. Samo sa lepšom grafikom. To je to, to je mislim, to. Ruku na srce igra i dalje bolja od koda, tako da, mislim, ja imam četvorku, igrao sam Battlefield i ovaj, četvorka je bila dobra igra, ali ne znam kada će tržište postati zasićeno s FPS šuterima koji su kod nas, nikad. Ne znam. Zadnjih 30 godina nije, tako da. Ne znam, meni Battlefield nešto ne leži specijalno, ovaj, ne znam zašto, ajde mi to napucavanje. Sam taj gunplay, kako da nazovem, ne leži toliko. Ovaj, van drugih, ne pričat ću o drugim kvalitetima igre. Da, pa ono, ne znam, znači, sve je to slično, sve je to pa isti. Pa sve je slično, ja znam, nego to, ovaj. Pre svega zato što mene ne zanima multiplayer komponenta tih igara. Pa tako, da, i ni mene. Single party dođe kao demo neki, tako da to nije da. Nešto. Uvod za multiplayer. Čisto da vidite kako to prilike funkcioniš. Zato evo sljedeća vest, zato novi kod više neće imati taj problem. Oni su izbacili single player kompletno. Ovaj, definitivno Activision rekao, e znate šta, ipak ćemo samo na pare da se fokusiramo. You know, we need money, ovaj, ja sam čuo do duše, znači pratio sam Angry Joe-a, ovaj sad... Kažu da će open beta za ovaj, kako se zove njihov Battle Royale mod, biti od 12. oktobra, sljedeća vest. I ovaj, Angry Joe, ovaj, slušao sam njega konkretno da je igrao betu i rekao je da mu se nakon 5 kodova, ovo je prvi koji mu je se svidio. Sada to su malo velike reči za kod, ali kako sam joj čuo, usporili su igru, nije više onako Twitch rk, samo napucavanje brzo i sve to. Ali sa druge strane, ja sam i dalje, ponovit ću, ono, FPS i vojska i... Evo, kaže, Blad, opet ono. Sjajno, jedva čekam da me mala deca u grupama siluju u još jednom Battle Royale, da? Da. That's so true. Ne znam, ja Battle Royale voz polak umire, valjda će to ljudi iskapiraju, a ono... A pazi, to smo nadam pričali se barem još nekako, pre više godine smo to pričali i za ovaj LOL, Dota momente, pa eto, i dalje su svi tu. Ne ono i dalje su svi tu, ali niko više ne priča barem o njima, znaš, ono, imali smo period i sad skorije ono da je Fortnite preplavio svaku stvar na internetu ikada. Da, da. Da, imali smo prvo period kad je PUBG Players on Battlegrounds, da, bio ultra popularan i onda ga je vremenom, eto, Fortnite. Da. Dalje, Dark Souls dolazi na Switch. Ovo je mnogo smešno. Tetris dolazi na Switch. Da, jer prvo što pomisliš kad misliš na Switch igrače je Dark Souls. Da. Ovo je, s jedne strane, i da zovem zato što je ovo remastered koji je izašao pre 3 meseca i kao novija igra, da kažem, pa... Ovaj, može se smisliti, ono, naći neki izgovor jer nije Skyrim od pre 7 godina, nije Diablo od pre 6 ili šta već. Onda, ono. Da. Ali... Ovaj, ono, ne znam ko će, zašto bi ko igrao Souls na Switchu ako imaju konzoli ili PC, onda ono, to mi je već. Možda su se fokusirali baš na Nintendo konzole i nikada su imali priliku da igraju. Da,
A čuli su da je dobra igra, to je to. A imaš one Nintendo fanove koji samo Nintendo konzole igraju i smatraju da je to jedina prava konzola. Samo jedna, to je to. There can be only one. Da, da, da. Ok, e, sljedeća vest, to sam ja malo... Background je zanimljiv za ovog čoveka, ne znam da znate ko je Patrick Sutherland, to je lik kog ste često viđali na E3-u. Aha, dobro. Izvršni potpredsjednik EA-a, znači ne baš mala ličnost, to je ovaj lik koji, pa ono, kada dođe E3, ispriča otprilike pola stvari, uglavnom najavi Battlefield, tako neke stvari. I ovaj, to je čovjek koji je, kada je izašao onaj trailer za Battlefield 5, oko kog su se mlatili, žene u Britaniji u Drugom svjetskom ratu istorijski nije tačno i to. Da, sa kojim, čime se slažem u smislu istorijskog aspekta, jer je sam EA kao rekao, mi se trudimo da Battlefield 5 bude što istorijski tačniji, da su samo rekli da će da naprave neki steampunk alternativni univerzum u Drugom svjetskom ratu, bilo bi sve okej. Okay. I onda lik kaže, pa ljudi ako ne žave da vide žene u Battlefield 5 i ne žave da igraju istorijski tačnu igru. Tako tim rečima on je rekao, ne moraju da je kupe, i onda se desila stvar da Battlefield 5 je najbolji Battlefield sa najniše preordera u istoriji. I Patrick Sutherland je napusti kompaniju. To ide tako obično. Amazing. Da, to je onako mali backstory, ali da, ovo je veliki udarac za EA, zato što sada se očekuje da će tim padnu deonice i da Battlefield malo pada u krizu. Ko bi rekao? Orlik. Ko bi rekao? Da. Nevjerovatno. Ajmo dalje. Jovena nije ovdje, inače bi se oduševila na sljedeću vest. Da, Divine Divine Original Sin 2. Dolazi na konzole. Definitive Edition, da, dolazi na konzole. Da. To je ono kao što imao isto, da, Extended Edition ili tako nešto imao Cat sa novim interfejsom, sa više stvari, slična stvar. Da. To je to, ono. No, no, cool, Divinity je bio okej. Okay je bio. Divinity je, da, ono, baš dobra igra. Gameplay wise, story je bio pristojan. Da, da. Možda. Evo, Nvidia rešiva da objavi novu grafičku generaciju grafičkih kartica. I ta nova generacija, zapravo sam Nvidia rekla kao da se na svu sreću neće osvrtati ka kriptovaluti, neće skakati cene grafičkih kartica više nikada, verovatno. Zato što je Nvidia iz nekog razloga zapravo izgubila novac u tom celom fijasku, a nije ga dobila, iako su ih prodali dosta, taj neki kao tempo prodaje grafičke kartice je opao jer su sve rasprodali i onda proizvodnja nije mogla da isprati bukvalno kupovinu. I tu su krenuli da kupe novac. Ali da, ova nova generacija zvuči veoma opasno, dobro, zato što su izbacili neki trailer skorije koji prikazuje neke onako baš filmske fotorealistične efekte u Unreal Engine-u, tako da ono, samo što, eto, treba ćete izvodi iz 2-3 bubrega za RTX 2080. Tako da ono, nije ni 2 dovoljno, verovatno, a dobro. Yep. I, za kraj, ko će neki zvoli, Quake Champions je free to play. Oni su delili džabe na E3-u. Bilo je nekoliko nedelju dana džabe, ali sad su definitivno prošli E3 na free to play fazon. I što je zapravo zanimljivo, igra doživljava veliki uspon, tako da Quake se vraća, šta znam. Dobro. Bethesda štancuje svoje fast-paced FPS-ove sa Doom-om i Quake-om, šta već, i onda ono. Verovatno old school fanovi vole ove stvari, da, više nego bi. Kaže, me Quake nikad nije previše ležao za multiplayer, tako da ga nisam mnogo igrao, tako da jebik. Pa to je ono, Twitch shooter prekoda, rekao bih ja, da, tako da ono. To me najviše na to asocira. Ali ono, eto, to su onako gaming vesti pre Gamescona, sljedeće nedelje ćemo imati baš mnogo više posla kada krene. Da, kad bude krenulo. Fešta. Kad se vrati Stefan sa priča o tome šta je sve pipkao i šta je video, šta nije video. Šta je pipkao i šta je video, da. Da. Tako.
Ako ga ne uhapse tamo. Neće, do sad se izvlačio, neće ni sada da ga uhapse, kao to je to. Ovako da ga ne izbaksuziramo samo. Da. Ništa, to je otprilike bilo to za ovu nedjelju. Hvala svima koji su učestvovali i onima koji su slušali. Vidimo se sljedeće nedjelje. Uživajte, želim vam prijatan dan. Pozdrav svima. Ćao. Pozdrav. Ćao. Vidimo se. Ćao.